I zdravo svima, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. U ovoj epizodi ćemo da nađemo ceklu. Vidite, već imam ceklu, a sad ću da nađem još. Tamo ima u selu, moram da se regenerišem. Brzo se regenerišem. Odem se sela. A. I sad se spremimo. Evo, rekle. Još. Pa zasadim tu, vratim seljacima. Mogu da uzmem sela. Bilo šta. Izvolite. Izađimo s vode. Sad imamo puno. Sad li smo još? Sad ćemo da sadimo cveklu. Ups. Tamo je naša farma. Sad sadimo. Moramo da maknemo zemlju. Maknemo. Kada ovdje je ovaj cvijet. Maknemo zemlju. Još zemlju da maknemo. To je to. Sad ćemo da dajemo ovu kovčeg. Sad imamo puno. Imamo puno. Svekli. Treba nam ograda. Imamo da treba nam drvo. Vrata. Jej! Raslo je drvo. Sad ćemo da cepamo cijelo drvo. Sad ćemo da damo Ili. A šta ovog liče? Šta to bi? Moramo da idemo. Spavamo.
Idemo da spavamo. Jutro. Sad uzmemo. Idemo. Sad repe. Uzmemo još. To je to. Idemo srednji. Pitaš li? Vrati me. Vratite me. Ozi ti, svinjo. Oteš li? Oteš li? Svinjo, ali imaš repa više? Nema. Stavim samo jednu. Otišla jedna. Sad ćemo da... pravimo... ogradu. Imamo... dovoljno. Možda imamo. Sad. Maknemo zemlju. Da li imamo kapiju? Gdje je kapija? Nema kapije. Stavit ćemo negdje. Zapravimo još ograde.
Stavit ćemo. Što je ovo povezano? Morat ćemo ova semena. Makni. Gdje je? Još? Da li ima tamo satnica? Jedna satnica! Yes. Uzet ću još. Idemo. Da. Ajmo još. Ograde. Evo je ograda. Nemamo dovoljno. Sad ćemo još ograde. Sad ćemo da stavimo baklje. Gdje su baklje? Ispekli smo zlato. Zimno je. Puno. Ne!
Schlussleitung wackelte. Tetto. Dobro, to je bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se sviđa ovaj video, ostavite like, dijelite, prijavite se i komentarišite. Vidimo se uskoro. Zdravo!